I pozdrav ljudi moji dobri, dobrodošli na novi video. Evo, dugo nije bilo dugo online ovog igranja, tako da idemo online preko protiv nekog random protivnika, pa šta nam Bog dragi da. Ajde, učitavaj se bre, u pičku materinu. Što nisam skoro igrao, da bi se prisetio starog dobrog Bayerna, da vidim da li su se malo vratili u normalu. No, nothing, nothing, balanced, concern off. Goto meč. I čekamo protivnika. O, evo nam ga i protivnik. Ajmo, druže. Konačno se uključi neko sa dobrim internetom. Bayern protiv Bayern, ovo još nije bilo na mom kanalu. Ajde da vidimo kako će to da izgleda. Ok, ovo je lik igra sa sličnom taktikom. Da ima što kaže joystick. Sneg, Bayern protiv Bayerna. Ja sam gost. Ja sam beli Bayern, ljudi, da znate. Mislim, kontam da ćete znati, ali eto, da kažem na vreme. Alo bre, šta se spotičete ko babe neke, ste normalni? Kako mi glupo uze loptu, jebot. Milere, alo! Kako mrzim kad ovakvu glupost napravim, to je strašno. Ljudi, našim igračima treba dodati, ovo je drugi Bayern, nije to taj Bayern. Nemojte njima dodajete loptu, idioti. Fuck you, Radovane, konju jedan, jebem te usta. Tako sam magarac, nisam vidio ovog ovamo da stoji. Šta ja radim, sunce ti poljubim. Druže, koliko sam grešaka napravio, ti nikako god da daš. Alo bre, kako je to dodavanje bre?
Dobro se brani ovaj lik. Pokriva me fenomenalno. Ili ne zna da šutira ili se proserava. Šutira neke felševe nešto, izmišlja to po vodu. Ajmo momci, stanite malo na loptu. Ama ne, tu bre. Jebi ga. A ljudi bre, šta radite, ste normalni bre, šta je to bilo bre? Jebi ga, šta je sve ispromašivo, jedno je moralo da uči. Dobro, dobro je igrao Elik, nema šta. Jeb ga ba. Ovo ne valja. Daj bre, jebem ti mater bre, da li je moguće da si pogodio golmana bre? E, jebe mu mater, kad iskoristiš po postotnu šansu, to mi je, nema ništa gore, ej. Prazan gol, skoro, jebote, čovjek pogodi golmana. Fuck you, Sane!
jebem u mater. Kako sero ljudi, šta izmišljate toplu vodu? Jebote, igraj futbol ko što si igra u stvarnom životu. Gde u stvarnom životu šutiraju spoljno ljudi odavde iz ove pozicije? Ma da ste normalni, koji vam je kurac? Ljudi bre, dragi bre, igrajte futbol. Daj go, vrate, šutiraj kako je Bog rekao. Gledaj ovo, šta radi? Bože, gospod. Felševi neki, neka gađanja. Dalje googla neko izmišljanje tople vode. Da je normalno šutirao, mogao mi dati 3 komada do sad je vode. Nadam se da, će mi se pružiti prilika da kaznim tu njegovu zebanciju. A imao sam 100% šansu, magare, jedno nisam iskoristio. Jebi ga druže, zajebavaj se još. Jedeš govne. Opet preokret, ako ne primim gol. To bi bilo to, druže moj dobri. Ljudi moji dragi dobri, hvala vam na gledanju. Nadam se da ste dobro, da se čuvate. Like, share, subscribe uvek pomažu. To svi znate, ako želite, želite. Ako ne želite, nikom ništa. Još jednom hvala vam na gledanju. Ja vas puno pozdravljam i vidimo se u nekom sledećem. Sada pozdravim, čao.